danas u potpuno poremećenom sistemu vrednosti. Živimo u vremenu gde je društvo drugačije od onoga što bi trebalo danas da bude. Danas se poštuju neke druge vrednosti, danas su došli neki drugi ljudi koji se bahate, koji misle da su privatizovali Srbiju. S druge strane, pametni, ozbiljni ljudi se povlače, sklanjaju su stranu naspram tih bahatih koji su isplivali na površinu. Ali ti ljudi, to što su oni sad na površini i što je njima lepo, njima jeste, oni žive svoje snove, ali to loše za državu, loše za narod, oni ne mogu da proizvedu napredak, nema progresa, nema stvaranja rezultata, oni ne shvataju šta je to. I ovo što je Jelena rekla da odlaze ljudi iz Kovačice, odlaze iz cijele Srbije. Ja sam juče bio u Boru, iz Bora odlaze Srbi, dolaze Kinezi u Boru. Iz mog Trstenika odlaze ljudi, odlaze sa svih krajeva Srbije, odlaze ljudi. Zašto odlaze? Pa zato što prosto ne mogu više da opstanu tu. Jedan od osnovnih razloga zašto ljudi odlaze jeste ekonomski aspekt, životni standard i egzistencija, ali isto tako